Evo da ću za tebe 14. četvrti. Dugačak jedno 65, jedno 3 kile. Evo da vidiš da smo bili jebeni gole, ćemo snimiti. I naravno očekujemo još. Opizdio je 9.15. Na lauferku. Ovo da cijeno. Evo. Lijepo je, tako da te vidim. Da ne kaže da sam srao. Dosta me, neka pari odli.